Dobro veče, ljudi, dobro veče. Šta je sad ovo ovde? Malo su špagete, milaneze, izuzetne, a dobre. Nema parmezana, ali šta, može malo i pavlake, ništa mu biti neće. U suštini, to bi trebalo da bude dobro, dobro, izuzetno na ovu zimu. Ja mislim da će ovo da zagreje. To je, ljudi. Veliki pozdrav, Dejan Čupart. Hvala što ovo pratite, ko ne prati neka zaprati, subscribeujte, dakle, lajkujte, šerujte i to je to. Veliki pozdrav, ostajte zdravo, Dejan Čupa Art.